Pita nastavnik đaka. Jeli Perice, ko se juče ono penjao na moju jabuku? Nastavniče, ovde u zadnjoj klupi se baš ništa ne čuje. Kako se ne čuje? Ajde dođi ti malo sedni na moje mesto, a ja ću na tvoje. Pa mi ti postavi pitanje da proverimo to. I tako oni zamene mesta. Nastavniče, da vas pitam, ko je noćas otišao sa mojom sestrom u mrak? Vidi stvarno, Perice, ovde u poslednjoj klupi se baš ništa ne čuje.